2012. godine širom Evropske unije 20. septembar se obeležava kao Dan evropske saradnje u državama koje učestvuju u programima teritorijalne saradnje. Pirot je jedan od gradova kome je pripala čast da bude domaćin festivala veština koji su združenim snagama organizovali Ministarstvo za evropske integracije Republike Srbije i Ministarstvo regionalnog razvoja i javnih radova Republike Bugarske. Manifestacija je održana na prostoru Adrenalin parka ispred zatvorenog bazena. Da se zahvalim na saradnji i ljudima koji vode Interreg programa, naravno i našim partnerima iz Bugarske. Mi smo zaista dosta programa i financija sproveli i realizovali u Pirotu preko prekogranične saradnje. Naš moto je da projekte koje želimo da realizujemo, realizujemo iz našeg budžeta, ali naravno da su tu i drugi izvori finansiranja. Evropska unija obilno pomaže Srbiju, Pirot ima nekoliko projekata kojima možemo da se ponosi. Jedan od projekata je ovaj Adrenalin park i za nas je zatvorni bazen koji smo sami sagradili, ali ovo je dopuna, ali imamo tu pomoći i za rekonstrukciju tvrđave, za renoviranje sale u okviru Doma kulture, za izgradnju karaule Dojkinci, za renoviranje omladinskog stadiona, za kupovinu klizališta, pa tako naši mališani ne iznajemljuju, nego imaju svoje klizalište i tako dalje, tako dalje. Da ne pominjem sad sve projekte. Drago mi je da smo domaćini, nadam se da će se deca lepo zabavljati. U ime Ministarstva za evropske integracije Republike Srbije, specijalni savjetnik Tibor Pinter podsjetio na sve ono što je urađeno do sada kroz programe prekogranične saradnje. Od 2004. godine do danas, kroz tri generacije programa prekogranične saradnje između Bugarske i Srbije za oko 70 miliona evra, do sada je sprovedeno ili se sprovodi više od 300 projekata. Znači, treba da svi znate da se prekogranična saradnja sa Bugarskom odnosi na preko 300 projekata. To je veliki, veliki broj i mi smo naravno vrlo zahvalni kolegama iz Bugarske koji su nam na tome pomagali i koji su zajedno s nama učestvali u tome. Milen Obretenov iz Ministarstva regionalnog razvoja i javnih radova Republike Bugarske istakao je odličnu saradnju i nije krio zadovoljstvo što je prvi put u Pirotu. Svaka godina, v kraj na ljatotu, nije se sabirame zajedno za da odpraznovame. Svake godine se krajem leta okupljamo da obeležimo ovaj praznik na kome se predstavljaju uspešno realizovani projekti. Mi imamo saradnju od 2004. godine u timu sa ministarstva koje je učestvovalo u kreiranju tri programa za tri vremenska perioda do sada. Inače svakog dana na putu do posla prođem kroz Pirotsku ulicu u Sofiji, te mi je osobito zadovoljstvo da sam i posetio Pirot i video ovaj divan grad. Hvala svima na uspešnom postu do sada i prijateljstvu. Sve to nastavljamo i dalje. Konzul Bugarske u Nišu Dimitar Canev naglasio je da su ovakve manifestacije značajne za unapređenje odnosa dve bratske zemlje. Vinagi mi je prijatno kogato sam kanen da prisustvam na inicijativi koji to podčertavat. Uvek mi je prijatno kada me pozovu da prisustvujem manifestacijama koje promovišu dobru saradnju u prekograničnim regionima Bugarske i Srbije. Koji god grada sam obišao u svom konzulskom okrugu, Južnoj Srbiji, bio sam u objektima koji su urađeni kroz ovaj program. Verujte mi, to će pre ili kasnije dovesti do još značajnijeg unapređenja odnosa među dva naroda. Želim uspešnu realizaciju festivala. Vidim da ima i dosta dece i nadam se da će njima ovde biti interesantno i prijatno. Uspešna работа na festivalu. Ova 2023. godina se u Evropskoj uniji obeležava kao godina veština, otuda i naziv manifestacije Festival veština. Između brojnih aktivnosti u kojima su učestvovala deca, treba izdvojiti radionice tkačkih i grnčarskih veština, kreativnu radionicu za decu, ali i odrasle. U muzičkom delu programa učestvovala je grupa Speech, koja je nastupila i na jednom od najboljih evropskih jazz festivala Nišvilu sa obradama tradicionalnih pesama ovog kraja u jazz maniru.